On je prijatelj, on je uvijek dobar sagovornik, on ti pomaže kad žuriš, kad kasniš, kad te neko čeka i kad ti nekog jedva čekaš. I on zna sve. Taksista Mića otkriva šta se dešava na prednjem sedištu. Prethodne nedelje sam išao u pozorište 2 puta i u Cineplex 2 puta. I baš mi je bilo lepo. Onda sam ovako u jednom neformalnom razgovoru sa našim Mićom, sa našim taksistom, saznao da je i on išao do bioskopa i da i on ima nešto da kaže povodom toga. Mićo, hoćemo li o tome ove srede? Može Filipe, mislim, rekao sam ti što sam gledao ovaj film La La Land. Dobro. Mislim, oduševljen sam. Prelep film, lepi glumci, odličan. Ambijenta, scenografija, kako se to zove već. Mislim, lepa priča. Mislim, nisam ja neki romantik, shvati me, ali ovo je baš onako dotaklo. I pevaju, i sve fino, i odlične pesme. Taj Los Angeles, to je potpuno prelepo, to je sve pršti koliko je dobro. Kako da ne? A mislim, bio sam i u lepom društvu, malo držanje za ruke, malo zagrljaja, mislim, mažanje po kosi, mislim, povuče atmosfera, pa se desi neki poljubac, mislim, odličan je film, ne može bez nežnosti, mislim, nisi gledao? Jesu, kako nisam. La La Land ovaj. Da. Obavezno, mislim, evo svima preporučujem, mislim, meni Mihajlu je bilo prelepo. Mislim, no homo, ali film je stvarno poneo atmosferu, mislim. Aha. Meni je drago što sam išao sa ženskom osobom, meni je drago Može, kako god. Da, meni je stvarno drago, mama, mnogo mi je drago što sam išao sa tobom. Sve u svemu, sutra Mića ponovo priča šta mu se dodešava u životu. Priča sa prednjeg sedišta i sutra u 10 do 9 samo na Radio 3.